bejbol boljci su došli da daju podršku Dinamu u oči utakmice sa Bližom, a oni su dalje ustrajani u tome da ne dolaze na utakmice dok god je ova upljava. Jedna izjava. Ako je za dnevnik, onda može. Da. Vidim da ti je dosta preko glave ove priče. Ja ću na kratko. Da li će Bejbol Boljci istrajati do kraja što tražite Mamićku ostavku ili će Mamić ostati dalje? Sad naprijed to ne vrem reći, ne? Ali stvar je u tome kada smo mi dečki koji nećemo baš previše glavu spuštati. Dakle, da imamo neki svoj stav i nadam se da ćemo, u stvari siguran sam 100% da ćemo mi ustrajati u tome. A šta bi vi dobili s dječima predu Boljci kad bi Mamić otišao? Pa nadamo se nekom preustroju kluba. To imamo dečki koji su zaduženi za to tako da bi takve stvari mogli i njih pitati na nekim narednim našim susretima. Ja. Gospodine Kečkeš, drago mi je što si navijač Dinama. Meni isto. Daj mi reci, jer ti misliš da će Dinamo, da će vaši navijači istrajati da će Mamić otići? Pa hoće, da. A zbog čega vi njemu dajete ostavku? Mi imamo. Tražite, mislim, njegovu ostavku. Tražimo da bude transparentno poslovanje kluba, da organizacija kluba bude kako treba biti. Samo kao takav klub možemo dalje u Europu. Samo kao takav klub možemo imati dobre rezultate. Hvala lijepo.